Hrvatski datum rukometnog kluba Gradiška ili povratak Đorđa Lončarevića u redove ipak je bio nesrećan. Nesrećan poraz u Kotor Varoši 24-20, komentar Đorđa. Baš jako, bilo je srčano, bilo je jako, borbeno je bilo i znaš, gubili smo tu i tamo, znaš. Bilo je tu neki prekida utakmice, da prostite, jebalo se mater nekom. Naš igrač Mirza je napao njihovog golmana Miću Propuha i znate kako, teško je jako, makav poraz u ovako dalekoj zemlji, ne znam. Satralo se jako i... Ali bit će napretka, bit će. Očekivana vaša fantastična partija 7 zgoditaka. Znate kako, u tom je podržano, znači dobio sam podršku od... Evo, nestalo struje opet. I došla je ta struja, Đorđe, stali smo kod vaše fantastične partije. Tu jeste ružan sok, htio sam da kažem da nakon ovako dobre partije valja se olakšati i jel te nekim pivom. Zato smo ovdje nabavili neke pive. Možete popušiti se sve, uzite besplatno naravno. Evo, možete, ja sam antialkoholičar. Uzmite, naravno, popušite se. Da mi nastavimo komentar današnje utakmice, dakle, mir sad našim gaš upao u... Gotovo je, slušam se. Kako da vam kažem to? Sve mi je jedan prema neđiru! Prekidam.